Već danima se priča o odnosu između Ivana Aleksić, supruge Nenada Aleksića Šaje i bivšeg zadrugara Vladimira Tomovića. Šaje je priznao da bi teško podneo saznanje da su njih dvoje u vezi. Aleksić je sinoć u Zadruzi 4 tokom emisije Pitanje gledalaca dobio sledeće pitanje koje je aludiralo i dalo mu je na razmišljanje šta se to zapravo dešava između Vladimira i Ivan. Kako bi reagovao da saznaš da je tvoja supruga u vezi sa Tomovićem, glasilo pitanje. To bi bilo pakleno, bilo bi me užasno pitanje i užas bi bio. Ne pitam se ja u njenom životu, ali to bi bilo baš na sve ovo bam. Možda i ja sam zaslužio direktno osobu sa kojom sam se svađao. Smorilo bi me, saseklo bi me, bilo bi mi užasno, užasno bih se osjećao, rekao je Ša. Ovu njegovu reakciju niko nije očekivao. Meni se sviđa što si tako odreagovao da je još voliš, ubacila se Nadica Zeljković. Podsjetimo, Nenad Aleksić Šaje suprugu Ivanu javno prevario iz serijaliti učesnicom Tarom Simov.